naš zadatak je, verujem čvrsto, da ugradimo svojim malenim cvetovima takve navigacione sisteme i onda možemo da budemo sigurni da će ti maleni cvetovi da se pretvore u neku vrstu suncokreta koji će da se okreću prema svetlu i koji će sa tim navigacionim sistemima stvoriti jedan svet bolji od onog koji im ostavljamo. Hvala vam najlepše.